drugi. Radi jednu situaciju ovako. Ček, ne, nema potrebe. Ma ja, ne. Zašto? Drugi čor. Što ne može da mrdi? Sad vidiš ovo. Tamo stigne dole to. Gorane, pazi da ne zapneš dole. Ete. Ovo i to može, neće, to će ti kada stane. Neće ti kada ostaje. Sad ga brži. Čekaj, ono ga seca ono. Sad ga seca. To vidiš. Fabrički je sve dobro. Rakovica 65. Da li mušim tamo? Daj sad to dobro. Čekaj. Daj, kanap. Stani. Ovo je polomio. Čekaj da vidimo koliko je to dugačko. Taman da slezne da pluta. Ček. Dozvoli. Tu? Dozvoli nešto Ne, pametno da uradimo. nije dobro. Nema razloga. A? Nema razloga. Ako se spusti ovo, bez pologe za gore, će da ispadne. Ajde, sad ću da viš šta će da mu napravi da ne može se spati. Da bude ravno, da ulazi ravno. Ravno ulazi. Znači, da ideš. Tako na sredini. Celo to kroz to. Ba ne, na YouTube da se pojavimo, nije u redu. Mi loše sad nešto. Nije. Ne, jedino vodu mu reći. Ide malo ispred vrši. Što ga je dovoljno, ne teka u krs. Pa ne sad ovo, pa... To tamo, ne teka. Svako malo vas. Pa nije li ti lakše ovo stani? Pusti. Sad. Stani. Ovdje. Moram pravimo od sve te strane Pa krsi. Pa da, sad će čovjek napravi, pa krsi. Pa Sad uzmeš teka, ovdje pa ga tu, vrši. aj teka, pa ga od ovamo Pa od drugo ću stranu. Pa idemo dužinu. Stani, nema potrebe. Stani. A ona će ga Ne. izvrne. Morat će ga Će ga izvrne, već će ga izvrne. Neće be, ajde. Ma će ga izvrne, već. Neće be, gledaj, flašte ga držu. Na flaši. Ne sekire se. Samo Ma daj jednom, be. Ma samo uživaj. Ti si polugal naš. On je dave dosmislili, tu nema, može samo da se... Ne me žal za pivo, to ne me žal za... To je to. Hop, stani, nemoj da čiže tu. Ajde, Čekaj, pušti mi to. ajde, ti ga veži. Pušti da vidim koliko treba. Pušti ga sad. Pa dosta je toliko po. Odlično, da ne izleznu sama. Pušti to. Pušti ga dole, slobodno. Pušti ga slobodno. Eto, znači bolje pivo nikad nije bilo. Nema da bude. Začarsko. To je to. Sad fale. Sve to da izvadimo posle. Znači, To ako idu, neke idu na kup zajedno. Nema gdje da ide, evo još nešto samo. Tu ga prebaci okolo, ajde kao. I neko misli da nema ništa. za pivo to je kao strah. A? Nema je loše.